Ja se zovem Dragana Rončić. Ove godine 27. januara sam doživjela moždani udar. To se desilo tako ujutru kad sam se probudila. Sela sam da popijem kafu, čistila sam lice, pala mi je vatica i ja sam to htela da dohvatim, međutim prosto nisam mogla da je dohvatim. To je kao usporeni snimak kad nešto želite, a ne možete prosto da dohvatite to. To je bilo, krenula sam prvo levom rukom, onda sam krenula desnom rukom. U tom trenutku je ušla ćerka u sobu, pitala me mama šta ti je, ja sam je samo onako gledala, već nisam mogla ni da govorim, nisam mogla ni desnom rukom, mislim desnom stranom, to mi je sve otkazalo. Ona je to prepoznala kod mene, da je šlog moždani i odmah je pozvala hitnu pomoć. Hitnu pomoć smo čekali nekih pola sata, oni su došli, da li su mi oni odmah dali vensku, stvarno ne znam, ali kažu da sam lepo odreagovala na tu vensku, pretpostavljam da jesu, jer kaže ćerka kad sam primila infuziju već sam u kolima povratila boju u lice i išla sam u urgentni, tamo su me primili. Uradili su mi preko prepone, to su mi očistili. Imala sam u vratu, imala sam u glavi. To u glavi, tada sam prepoznala taj bol koji sam, znači, 1-2 meseca pre toga osetila, da me jako bolela glava, ali ja, nažalost, to nisam prepoznala na taj način da bih otišla kod lekara, što bih volela da preporučim da u buduće svakog bilo šta da osjeti da ide odmah od lekara. Kada su mi očistili to, onda su me pitali kako se zovem i prezivam. Ja sam rekla Dragana Rončić. Oni su tu svi poskakali od sreće jer su shvatili da su me spasili, prosto da se sve lepo završilo. Kažem vam, taj bol sam osetila 1-2 meseca pre toga, ali tako što me zabolelo u trenutku, tako kao da mi seva nešto kroz glavu. I to je bilo u 1 mesecu, onda mi se to desilo i sledećeg meseca, ali to je samo bilo možda 1 dan, tako. Nije to nešto dugo, intenzivno trajalo pa da to mene bolelo, nego prosto samo u trenutku mi se to pojavilo. I to je to. Ja sam sad lepo oporavila, bila sam u bolnici nakon toga još nekih 10-ak dana, 15. Radili su mi ultrazvuk srca, meni su svi rezultati dobri, sve je to u redu. Nisam ja ništa mogla da pretpostavim da će to meni da se desi. Znači, ništa mi nije, eto, jedino sam taj bol u glavi što je bio i dan pre toga mi je malo trnula ruka, malo jače nego inače. Mislim, meni inače trnu ruke, tako da ni to nisam povezala. Ali eto, Bogu hvala, sve se dobro završilo, brzom reakcijom lekara koji su jako brzo i došli i sve se to nekako jako brzo odigralo, tako da su meni spasili život. Ja sam Nataša, Draganina ćerka. U tom momentu kad se dogodio taj moždani udar, meni je bilo katastrofa teško. Ja sam bila ta koja je nju zatekla i primijetila sam automatski da je u pitanju šlog. Nisam u startu znala da je baš moždani, ali sam primijetila da je desna strana otkazala, da nema moći govora. Iz mog ugla je to bilo strašno. Pozvali smo hitnu pomoć, hitna pomoć je jako brzo došla. Verujte mi da ja i dan danas pokušavam nekako da tu situaciju prikrijem. Bilo je teško jer gledate bukvalno svog roditelja koji je u totalno nekoj drugoj poziciji i proživljavate to jednako sa njim iako ne znate šta da radite, a opet pokušavate na neki način da pomognete. Smatram da je bilo presudno vreme koje smo mi odradili u tom momentu gde smo odmah odreagovali ja i brat, gde smo odmah pozvali hitnu pomoć koja je došla za nekih pola sata. Oni su odradili
svoj posao, hvala Bogu, kako treba. Odvezli smo je jako brzo u bolnicu. Ja sam išla sa njom u hitnim kolima, kolima hitne pomoći, gde sam na sve vreme sa njom pokušavala da pričam, da je dozovem, da ne zaspi, da bude prisutna koliko toliko. Gledala sam da nijednog trenutka ne padne, da dozivala sam je, pričala sam sa njom, ona je sve vreme mene gledala. Tu je već počela da me prati šta ja pričam, da mi klima glavom. Ja kad kažem mama, ajde, bit će sve u redu, ići ćemo sutra na kafu, ona meni klima glavom. Tu je počela da diže jednu nogu, pa je počela da diže drugu nogu. Pokušavala je da ustane, ali ja sam bila tu, tako da je sve prošlo kako treba. Mi smo jako brzo stigli do kliničkog centra, oni su tu nju primili. Za nekih možda pola sata, 45 minuta mi smo saznali da je u pitanju moždani udar. Jako brzo se ona i oporavila od tog moždanog udara. Mi smo sutradan otišli da joj već odnesemo neke njene lične stvari, gdje smo ja i brat pitali dežurnu sestru kako je mama. Ona je nama rekla, deco, reći ću vam samo da je mama kao da nije imala moždani udar. Gde smo mi opet dobili malo više energije, pozitivne informacije, bolje smo se osjećali, ja prvenstveno. Onda je posle to sve krenulo nekim svojim tokom. Svaki njen sledeći rezultat je bio kako treba. Mi smo se naravno srećni bili što na dobro. Eto, to je to otprilike. Danas je, Bogu hvala, sve kako treba. Mama je dobro, mi još uvijek proživljavamo cijelu tu situaciju. Ali prosto mora vrijeme da prođe, da mi to sve emotivno nekako prihvatimo, da prihvatimo zapravo činjenicu šta se desilo i šta generalno svima nama može da se desi. I trebaju ljudi da odreaguju na vrijeme, trebaju da se kontrolišu svoj organizam, jer prosto nikad ne znate šta može da se desi i u kom momentu moždani udar može da vas stigne.